Radnici zelenila poslovne jedinice Čistoća pokosili su prostor u Ravnom selu gde će u petak 19. jula početi ravnoselska fijakerijada. Javno-komunalno preduzeće Komunalac Vrbas na ovaj način dao je doprinos ovoj manifestaciji koja se održava već 18. godinu za redom. Kosačicama i trimerima zaposleni u zelenilu obavili su košenje terena kako bi ljubitelji fijakera i konja mogli da uživaju kulturno-umetničkom, sportskom i zabavnom programu. Povodom održavanja fijakerijade u Ravnom selu, naše komunalno preduzeće je uredilo javnu zelenu površinu na prostoru koje je predviđeno za održavanje te manifestacije. Radovi su rađeni po rešenju komunalne inspekcije i privedeni su u kraju, a naše komunalno preduzeće svakako želi srećan početak ove manifestacije i prijatno druženje. U mesnoj zajednici Ravno selo zadovoljni su brzinom i kvalitetom radova koje izvode ekipe Komunalca. Mi tradicionalno, ja mogu da se zahvalim ovde ljudima i Komunalcu, tradicionalno sarađujemo na svim manifestacijama u Ravnom selu, kako od filmskog festivala na uređenju sela, tako i na uređenju ove poljane, to jest ovoga hipodroma gde će se održati ravnoselska fijakerijada. Hteo bih stvarno da se zahvalim svim radnicima, rukovodstvu Komunalca, da nam dođu u pomoć i da bolje i lepše uredimo prostor gde će se manifestacija održavati. Radnici Komunalca obavili su kvalitetnu posao kako bi teren bio spreman za otvaranje ravnoselske fijakerijade.